Дело особо. Как вот? Давай мы берем тебя за лучше. Я люблю. Вообще, как хочешь. Вообще, как хочешь. Ты что, я умер? Где что? Где что? Ma šta nećeš, ajde. A? Šta nije koštalo? Pa to imam posta, čovječe. Koliko košta taksi za 100 dolara? Ja. Pa to je 6 sata vožnije, čovječe. Pa sve auto. Ajoj, jeste teško izađeš, jer ti imaš noće kartu bliže na autoputu, jer sve imaš broje po njima. Dođeš, moraš dođi zapetet na vrate, ne treba ti nikad ništa reći. Kaj će ti biti kod će? Dođi kod nas. Ja. Do 5, do 5 sati, reci mi. Evo, danas nam je došao Sudo Himin, ja sam ga jedva poznao. Ramiz. Ramiz, pardon. Pardon, a s sudom priča. Sude je ovdje. A sudo je ovdje, da. E, sad dobri, uzmaći. Ovo nađe će te budu pića. Uzmi. Dan. Neće. Ja. E, Dana. Očekaj, nađe će te pića, pa ti vidi šta se uključio. A drugi put kad ti je... Očekaj, nađe će te pića, pa ti rađe se uključio. Ništa joj neće da... Mislim, priči neko, tako. Куда? Я на кварта, я не Znala pizza ima. Neću ja pizza tvi. Vezi, pizza mi je lanč. Ja ću ja novu kuću mogu rad. Novu kuću mogu rad. Već ćemo gušiti na rad. Znaš, sve se peče to bilo. Gdje piči bio lijek rad. Znaš maha, tata, slađe. Znaš maha. Evo koji ti kod nas muslimana. Alko, prosto šećer. Steki je na zidu, a pjeva je na tom. Ovo je jedno. To je bilo i gost tako. To mi svi kad te priti kuj. Ne ti prvo piti. Šta? Jesi muslimani? Nije deši pot. Češ mi nemojim ti spravo, mi već neki čudno napusta Pauli, svi živio sa... Boli nekaj Češ, da ne bar miš nije. Ode onoma tamo, mi svoje odjele, ovdje odmah vježbe i ovdje.
Repeat, please. Repeat what? Babo? Yeah. Babo, good man. Yeah, živio Babo. Živio Babo. Babo, good man. Jebote, Alja. That's okay. I'm sorry, man. Good man, though. So, hi, who is this? Hi, who is this? Evo, danas mi je došao kolega Derek u posjetu. On radi sa mnom. On radi sa mnom već godinu dana u firmi. Pa ako je došao u posjeti, on voli našeg babu. Isto kao i ja. Evo, tu je moj komšija Vele, Sukić Brda. Buš bir. I evo, pokazuje da pije buš bir. Odnosno, buš piju i tako dalje. Živio. Živio. Živio babo. Who are you going to send it to? Your family. Okay. Hi, everybody. Mom is going to be angry. Merhaba. Merhaba. Merhaba, Sima.